krenuo na specijalizaciju, moje dete je imao 2 godine. Ja sam jedva dočekala petak da dođem, znači nedelja, treba se vratiš ponedeljak obaveze i drugi put, znači krenem ja u 6 sati. Dete je malo, znači odvaja se od majke, skopče se, znači za mene kao krpelj, znači ne pusta me, plače on, meni znači knedla u grlu, znači krenu same suze. Krenu suze, znači moje majke, znači dete mi je bilo kod majke i kod oca, znači šta ćeš, znači želja, znači da postaneš hirurg je velika, znači moraš da odeš, znači, a mi je teško, najteže palo, znači kad sam videla, znači, suze u očima mog oca i mog brata i onda ja odlučim, znači da to putovanje, znači za Niš ne bude u nedelju 6, nego da bude nedelja 12 sati uveče, da ja mogu dete da uspavam i da ne vidim suze u ničim očima.